Kroz razgovor sa jednim od monaha saznajemo kako razmišlja starac Porfirije o broju 666 i dolasku Antihrista kao budućem vremenu, protiv čijih zlih sila deluje samo jedna zaštita. Grčki pravoslavni monah, starac Porfirije, ostao je upamćen po poukama koje je saopštavao neposredno kroz razgovor sa drugim monasima i iskušenicima, koji su ga rado slušali i zapisivali ih. Iz jednog takvog dijaloga nastalo je i ovo razmišljanje prepodobnog starca o broju 666, zlu i Antihristu. Jednog dana sam ga upitao o njegovoj keliji. Starče, mnogo se govori u posljednje vrijeme o broju 666, o dolasku Antihrista koji se približava. Neki naravno tvrde da je već došao, o elektronskom žigu na desnoj ruci ili čelu, o sukobu Hrista sa Antihristom i propasti ovog drugog, o drugom dolasku Gospodnjem. Šta vi kažete o svemu tome? Starac odgovori: Šta da kažem? Ne kažem da sam video presvetu Bogorodicu, da će biti rata i tako dalje. Znam da će doći Antihrist, da će biti drugog dolaska Gospodnjeg. Ali kada, ne znam. Sutra, posle 1000 godina, ne znam. Međutim, ja se ne uznemiravam zbog toga. Zato što znam da je čas smrti za svakog od nas drugi dolazak Gospodnji, a ovaj čas je veoma blizu. Starče, ako u naše dane dođe Antihrist, hoće li nam Bog dati snage da odolijemo iskušenjima? Njegov odgovor je glasio: Ako se ispovedamo, daće nam Gospod svu snagu. Neka nas ne muče posljednja vremena, ni Antihrist, ni njegovi znaci. Jer treba da znate, ako u sebi imamo Hrista, ni u čemu ne može nam naškoditi Antihrist, ni najmanje. Za nas, hrišćane, za nas, kada živimo Hristom, ne postoji Antihrist. Hoćeš li mi reći, ovdje gdje ja sedim na krevetu, možeš li sesti i ti? Rekoh mu: Ne, starče. Kaže mi: Zašto? Odgovorih mu: Jer ako sednem na vas, spljoštit ću vas. A starac odgovori: A kada bi mogao ti da sedneš? Kaže mu: Kada odete vi, mogu da sednem ja. Starac mu na to odgovori: Tačno tako, dete moje. To se događa i sa našom dušom. Kada u sebi imamo Hrista, može li da dođe Antihrist? Može li da uđe ma koje drugo suprotno postojanje u našu dušu? Zato što danas, dete moje, nemamo Hrista u sebi, zato i brinemo o Antihristu. Kada stavimo Hrista u sebe, sve postaje raj. Hristos je sve i tako uvijek, dete moje, da govoriš ljudima, a protivnika nemojmo se plašiti. I gle, da ti kažem nešto. Kada bi sada došao sam Antihrist sa nekom spravom, sa laserskim zracima da bi me obeležio na silu brojem 666, ja se ne bih zabrinuo. Reći ćeš mi, starče, zar to nije znak Antihrista? Da, ali i 1666 neizbrisivo da napiše po meni laserskim znacima, ja se ne bih zabrinuo. Zašto? Zato što, dete moje, i prve mučenike su bacali zverima. Oni su se osenjavali krstom, a zveri su postajale kao jaganjci. Bacali su ih u more, osenjivali bi se krstom i more je postajalo zemlja po kojoj su hodali. Bacali su ih u vatru, osenjivali bi se krstom i vatra bi postajala prijatna svežina. Blagosloveno moje dete, šta smo mi danas? Verujemo li u Hrista? U krst? Ma zašto li je Hristos išao?
da nije možda sišao kako bi osnažio naše stradanje. Tako, dete moje, da govoriš i starcu i da govoriš ljudima da se ne boje Antihrista. Mi smo deca Hristova, mi smo deca crkve. Ukoliko vam se dopao ovaj video, kliknite like, ostavite neki komentar, pretplatite se na naš kanal i podelite video na svoje Facebook profile. Hvala vam za pažnju i svako dobro.